Dobrodošli u još jednu emisiju Eko Auto Sport Magazin. Na samom početku emisije vodimo vas trku u Negotinu, ali naravno spremili smo vam dosta raznovrsnog sadržaja. Četvrtu trku otvorenog i nacionalnog šampionata Srbije na brdskim stazama, koju je organizovao ASK Gaga Avala Racing Team na Bukovu iznad Negotina, obeležili su gosti iz Bugarske. Ilija Carski osvojio je prvo mesto u generalnom plasmanu, usto i pehar za rekord staze. Drugo mesto u generalnom pripalo je Momiru Subotiću, a treće još jednom takmičaru iz Komšiluka, Ivanu Ivanovu. Valja naglasiti da su čast domaćim vozačima, kada je generalni plasman do 10. mesta u pitanju, odbranili još Dejan Čolović osvajanjem 8., Dragan Balačikić 9. i Dragan Lukić 10. mesta. Prvi dan dvodnevnog takmičenja, subota 16. jul, bila je u znaku tehničkog priprema i verifikacije, odnosno zvaničnih treninga za nedeljnu trku. Tačno po satnici programa takmičenja Nagrada Negotina 2022. odvijele su se predviđene aktivnosti. Strpljivo u organizovanoj koloni takmičari iz zemlje i inostranstva prvo su odrađivali verifikacioni deo, a zatim i tehnički prijem takmičarskih sprava. Po završenom uvodnom delu takmičenja pravo nastupa u 11 raspisanih klasa ostvarila su 43 takmičara, od toga 7 iz Bugarske, 2 iz Severne Makedonije i 34 takmičara sa licencom Sportskog autokarting saveza Srbije. Ogromna podrška lokalne samouprave na čelu sa predsednikom opštine Vladanom Veličkovićem. Svi su dali svoj doprinos maksimum, organizacija je jako, jako dobro išla i ja kao organizator bi bio zadovoljan da svaka naredna trka bude ovakva. 43 takmičara, od toga imamo 10 stranaca, to je preko 20%, dva takmičara iz Makedonije, 8 takmičara iz Bugarske, dva takmičara sa našom licencom, ali Bugarina. Došli su da voze za nas klub za Asfalt Zaječar. Zadovoljan sam, moram da kažem, javno preduzeće Putevi Srbije na čelu sa gospodinom Drobnjakom su deo staze od mosta pa gore, takozvane crne tačke kod njih u Negotinu, presvukli novim asfaltom koji je bio prilično potrošen. Staza je vođena u najkraćoj opciji od kad se ona vozi, zato što smo imali tehničkih problema oko same realizacije. Da li će trka biti? Do godine će to biti drugačija staza, duža, i ovo je jako zahtevna staza. Ovde ne pobeđuje auto, ovde pobeđuje takmičar. Kada je sportska komisija potvrdila brojno stanje i obelodanila startnu listu za treninge, takmičari su u organizovanoj koloni napustili servisno parkiralište i krenuli put Bukova. Već posle prvog zvaničnog treninga lako se dalo zaključiti da su gosti iz Bugarske rešeni da se kući vrate sa maksimalnim brojem pehara u svim kategorijama gde su se prijavili. Naravno, naši su bili tu da ih ugoste u maniru pravih domaćina, ali da pruže maksimalan otpor i ruku na srce svaka čast gostima, ali valjalo je opravdati očekivanja kako čelnika klubova, tako i mnogobrojne publike koja je i subotnje treninge iskoristila kao dobru priliku da uživa u bravurama majstora volana. Mada, kako se moglo čuti, dobar deo je uveliko tražio favorite koje će na nedeljnoj trci bodriti. Prvi trening je svima poslužio da osete stazu, kako bi se reklo u takmičarskom žargonu, da bi na drugom značajno podigli ritam, što se je lako dalo uočiti uvidom u ostvarena vremena. U proseku svi su bili brži za 2 do 3 sekunde u odnosu na prvi trening, a to uopšte nije malo ako se uzme obzir činjenica da ukupna dužina staze iznosi 2620 metara. Visinska razlika između starta i cilja iznosi 145 metara, što daje prosječan uspon od 5,53%, praktično u pitanju su optimalni uslovi da svi kandidati daju maksimum. Nedeljni takmičarski dan obeležili su žestoki dueli tokom dve vožnje protiv štoperice od starta do cilja. Sticajem okolnosti zanimljivo je istaći da su prve dve trećine staze imale staru, slobodno možemo reći vrlo klizavu podlogu, dok je ostatak staze krasila nova abrazivna podloga. Baš zbog pomenutih uslova do izražaja su dolazili, pored stila vožnje i pravilnog izbora pneumatika, hrabrost i srčanost, što je publika umela i znala da nagradi gromoglasnim aplauzima. Staza je jako zahtevna, što su i sami vozači potvrdili. Ima puno što vozački rada, puno da se radi,
malo je klizavija, idemo na to sa Gagom da iduće godine se i onaj drugi deo asfalta, odnosno prvi deo, da se sastavi sa nadvožnjakom i onda će biti vrh staze. Ako bismo pored generalnog plasmana rekli po koju o poretku takmičara po klasama, za početak bi se moglo reći da je situacija u klasi 11 preslikana sa generalnim. Pomenuti Carski je bio bez premca u Mitsubishi Lanceru 9 Evolution, Momir Subotić je bio na visini zadatka jer je izvukao maksimum iz Peugeot 206, dok je najatraktivniju vožnju prikazao Ljubomir Bogdanov za volanom automobila VAZ 2105, u narodu poznati kao Lada, i pored činjenice da je završio kao četvrti u generalnom plasmanu. Zadovoljan sam trkom, zadovoljan sam organizacijom. Staza je taka kakva jeste, malo klizava, malo treba se navići. Prošlo je sve kako treba. Malo smo zakačili gume, ali ostalo je vreme dobro i tako. U najjačoj klasi svojski su se borili i petoplasirani Vladimir Vasilev u Audi S2, odnosno šestoplasirani Valeri Dimitrov u Audi A3 i sedmoplasirani Dejan Čolović u Ford Focusu, koji je noć između subote i nedelje iskoristio da otkloni ozbiljan kvar na takmičarskoj spravi kako bi učestvovao na trci. U klasama 9 i 10 nije bilo takmičara, ali su zato u osmici vozili za sve novce, što bi se narodski reklo. Pehar za prvo mesto podigao je Krum Krumov, za volanom još jedne Lade, ali VAZ 2107, sa akcentom da pobednik vozi sa licencom Sportskog autokarting Saveza Srbije i za klub Asuas. Drugo mesto osvojio je Dragan Giga Balačikić, takmičar rođen u Negotinu, što se dalo uočiti tokom proglašenja zbog ogromne podrške prijatelja iz lokala. Treće mesto osvojio je Dejan Manasijev, gost iz Severne Makedonije. Klasa 7 pripala je Borku Simoviću, drugo mesto osvojio je Života Milić, prvi čovek ASK Gavala Racing tima, kluba organizatora, koji tokom jednog vikenda ima pregršt uloga i svakoj se maksimalno posvećuje. Treći je bio Miroslav Branković. Dobra organizacija, pre svega staza izuzetno klizava. Ja za ovoliko godina vozim i rally i brdske trke, nisam vozio nikad klizaviju u stazu. Vozio sam malo sa rezervom, jer uskoro mi ide za sledeći vikend Borsko-Zaječarski rally i gledao sam da sačuvam vozilo. Žao mi je što Toroma nije vozio, nije uspeo da osposobi auto, trka bi bila još zanimljivija. Šesta klasa bila je najbrojnija, tačnije 8 kandidata se borilo za 3 stepenika na pobedničkom podijumu. Na najviši stepenik popeo se Cvetan Mikov ispred klubskog kolege iz Bolevgrada Marina Petkova. Na najniži stepenik popeo se Vladimir Đurić, ali je zato dobio najviše aplauza i ovacija, jer pomenuti vozi za klub grada domaćina ASK Hajduk Veljko. Klasu 5 obeležio je Miloš Spasojević, koji standardno odgovara izazovima brdskih staza i praktično izvlači maksimum iz takmičarske sprave. Putanje kojima se kreće, milina je gledati. Ako ćemo još sve to potkrepiti činjenicom da se razlika u vremenima između prve i druge vožnje izražava u 28 hiljaditih delova sekunde, onda je sasvim jasno o kakvom se takmičaru radi. Drugo mesto osvojio je Zoran Milisavljević. Pa ja sam vrlo zadovoljan sa trkom. Organizacija je bila na korektnom nivou. Jeste malo staza bila klizavija nego 2018, ali generalno kako je bilo meni, tako je bilo svim učesnicima. U klasi 4 bilo je 6 takmičara, od toga četvorica su vozila Zastavu Jugo i po jedan Suzuki Swift, odnosno Peugeot 106. Posle dve vožnje i jednog otvaranja u pitanju je bila provera tehničke ispravnosti na osnovu uloženog prigovora. Podijuma su se domogla dva Dejana i jedan Dragan. Dva Dejana, Ilić i Vukić, osvojili su treće, odnosno drugo, a Lukić se domogao prvog mesta. Šta reći, jedna trka koja je vrhunski pripremljena, počeo od boksa do staze i svih ostalih uslova za vožnju. Auto takođe je pripremljen vrhunski, vozač se pokazao vrhunski i iz toga rezultat prvo mesto. Vredan pomena je Dejan Radović, koji je u žaru borbe nekoliko metara pred cilja prosuo menjač po stazi, ali je po inerciji prošao kroz cilj. Zbog delova od menjača po stazi i prosutog ulja usledila je kraća pauza, ali je sve vrlo brzo nastavljeno, zahvaljujući pre svega uigranoj sudijskoj ekipi koja je na pravi način odgovorila zadatim problemima.
Ivan Stanojević, takmičar ASK Hajduk Veljko iz Negotina, bio je jedini u klasi 3. U hibridu, ili klasi 2, bilo je 4 takmičara, od toga trojica iz Kraljeva i jedan koji je vozio za klub iz Topole. Kada je u pitanju plasman, odlučivale su nijanse i po koja konjska snagica, jer iz nekadašnjeg ponosa nacionalne autoindustrije Juga 55 nije moguće beskonačno izvlačiti snagu. Prvo mesto osvojio je Miloš Mirković, drugi je bio Petar Jovanović, a treći Dušan Janković. Da, ovo je četvrta pobjeda za redom na brdskim stazama. Moram da priznam, 4 godine vozim trke, vozio sam dosta staza, ali ovo je najteža staza, najzahtevnija koju sam vozio do sad, ali snašli smo se na kraju. Mali N standardno pruža veliku radost. Čak 7 kandidata na 3 stepenika pobedničkog podijuma bio je odnos koji je u potpunosti obećavao neizvesnu i uzbudljivu borbu do poslednjeg metra. Tako je i bilo. Najspremniji je bio Marko Matić, nešto manje spreman bio je Mateja Nikolić, a treći je završio Filip Zvezdić. Trka je bila odlična, od samog početka sam vodio od treninga do kraja trke i sve sam se ubrzavao sve više i više. Tako da to je bio zahvalan Miloš iz Kragovca koji mi održava auto, koji je došao da me podrži na ovoj trci u Negotinu. Ujedno, Mateja Nikolić je osvojio pehar za prvo mesto u konkurenciji juniora za prvenstvo Srbije. U konkurenciji klubova prvo mesto osvojio je Asu As sa 68 poena, istovetan broj bodova ima drugoplasirani Hajduk Veljko, dok treće plasirani AMS KKV Racing Team je sakupio 52 poena. Kada su u pitanju sponzori, zapravo njihov plasman, najuspešniji bio je grad Zaječar, zatim RTV Braničevo iz Petrovca na Mlavi i treće mesto pripalo je Asu As iz Zaječara. A sada da čujemo šta imaju da kaže za naše kamere mladi trkač u usponu. Evo sa nama još jedna mlada nada kartinga. Na samom početku našeg razgovora, Andrej, mene zanima šta je kod tebe uopšte probudilo tu želju da se baviš autosportom i kartingom? Pa, kod mene malo drugačija priča nego kod ostalih, zato što ja prvi put kad sam došao da vozim, ja nisam ni znao šta je karting. Nego me je tata doveo, ja sam bio radoznalo dete i naravno želeo sam da probam. I kako sam probao prvi put, ono, samo zavolao sam taj sport i od tad nisam mogao se odvojiti. Kada je to bilo? To je bilo kad sam imao 7 godina. I 4 godine smo se trkali u Srbiji kada sam napunio, i bio sam dvostruki srpski šampion. Kada sam napunio 11 godina, prvi put smo otišli u inostranstvo i na mojoj prvoj trci u inostranstvu bio sam na podijumu. Sve je to krenulo, vozio si rentale na početku, ušao si u domaći šampionat i kako su se kretali rezultati i kako je to sve za tebe izgledalo? Pa kako sam prolazio kroz klase u klasu, u svakoj klasi sam imao odlične rezultate, najkraće sam se zadržao u junior klasi, zato što je to stepenik između minija i seniora. U miniju sam 2 puta bio srpski šampion, 3-4 puta jagodinski, vozio sam VSK italijansko i svetski šampionat. I u junior klasi sam bio drugi u CEZ-u, a u senior klasi sam imao bolje uspehe, bio sam prvi u CEZ-u i prvi u sport stilu i ove godine gađamo da opet ponovimo taj uspeh. Sad sam već prvi u šampionatu u tom koji vozimo sport stil, evropski šampionat. I nadam se da ćemo da odemo na grand finale kao i prošle godine. To je to. Mene zanima, kako si ti odlučio i šta je bila prekretnica da pređeš da voziš i u inostranstvu te velike trke? Pa, zato što mnogo sam pobeđivao u Srbiji, niko nije bio na mom nivou, da tako kažem. I onda smo hteli da se oprobamo na jačim trkama sa boljim vozačima i čim smo otišli, pronašli smo se u toj sferi sporta i samo smo nastavili, sve je išlo bolje i bolje. Mene zanima, da li je sve do vozača ili ima nešto i do kartinga? Pa, ima i do kartinga i do vozača, ali kako je moj stari mehaničar rekao, nije bitan ni motor, ni volan, nego ono što je između. I šta je to što je između? Pa, vozač. Upravo tako. Vozio si veliki broj staza u Srbiji, naravno, tu su i staze u Evropi.
koja je staza na tebe ostavila najveći utisak? Pa u Srbiji, ja sam prvi put sam počeo da vozim karting na Autokomercu, zato mi ima posebno mesto u srcu, ali po meni je najbolja, trenutno najbolja staza u Srbiji, Ada Huja, gde treniramo i spremamo se za evropske trke. A kada su trke van u pitanju? Pa prošle godine smo na svetskom prvenstvu bili u Bahreinu i Bahrein i Portugal su meni, po meni dve najbolje staze na svetu. Kakvi su tvoji planovi, ukoliko sve naravno prođe kako treba u ovoj sezoni? Pa ove sezone su mi planovi da odemo na to grand finale koji će se održati u Portugalu i nadamo se da možemo na podijum da se popnemo. Prošle godine nam je za dlaku ispalo, ali nadam se da ćemo ovo uspeti. Ciljaš li nešto nakon kartinga? Pa ja se iskreno nadam da ćemo od sledeće godine moći da pređemo u Formulu 4 i tako dalje, ali bez financija to je gotovo nemoguće. Znači to je tvoja želja? Pa da. Evo, mi pozivamo ljude dobre volje da pomognu da se tebi ispuni želja. Veruješ li ti u to? Uvek. Bez vere nema ničeg. I poštovani gledaoci, naš današnji gost u emisiji Ekosport Automoto Magazin je Dušan Borković. Duco, na početku sezone smo se družili, saznali smo šta voziš, šta se dešavalo u tom šampionatu? To je bio jedan ljuti Mercedes na početku. Da, ušao sam u jedan od ili najjači šampionat u GT trkama na svetu i jeste to sve bilo vrlo pompezno na početku. Imao sam na testovima, sam prolazio jako dobro, imao sam velika očekivanja. Vozio sam sa Valentinom Rosijem, sa jednim od najvećih automoto zvezda. Moto zvezda je, ali da kažem automoto sport, ako bi uzeli sve ovako u globalu. Tu sam ispunio negde svoj san, pošto sam prethodnih godina ili 2014-15. Vozio sa Sebastianom Loebom, tako da sam tu ostvario neke svoje dečačke snove. Međutim, u samim endurance trkama nisam sebe pronašao, jer kao klinac sam počeo voziti karting. Jednostavno, uvijek sam bio solo igrač, sam sam vozio. Ovde, kad sam došao do prve trke, video sam da se na kvalifikacijama, ne na kvalifikacijama, nego jednostavno, da bi imao teammate koji voze sa mnom, delili smo na trojici automobil. Ja sam iz prvog pokušaja vođenja tog automobila bio brže od njih, a oni su imali iskustva od 7, 8, 10 godina u tim automobilima. Na kvalifikacijama smo bili nešto loši. Ja sam na odabir njih startovao trku, probio sam se, 13 mesta sam nadoknadio bio u mom stintu. Međutim, automobil zbog raznoraznih udesa i guranja nije izdržao, ali to nije razlog kog sam stao, najviše zbog toga, zato što sam imao želju da nastavim sam, u smislu da sam budem u automobilu. Ja sam navikao da sam donosim svoje odluke i odlučio sam se da se vratim mojoj staroj ljubavi koju sam vozio. Poslednji put, u stvari, vozio sam je dva puta na Srbija reliju 2019. i 2020. i vratio sam se, da kažem, na reli. Dobro, ali ni tu nisi baš potpuno sam. Ne, to je okej, to je drugo. Tu slušam suvozača, Igor Marković je bio i ovog puta, ali jednostavno sam upravljam automobilom. Tako je. I to je drugačije nego kada performanse zavise od još dva vozača. Tako da nije... I šta se dešavalo u Hrvatskoj na reli? Odlučili smo se, to je zajedno, da vozimo i na Delta reli. Smatrali smo da je to dobar trening, koji na kraju se ispostavio nije bio skroz trening jer smo se slupali na početku, ali dobar trening za neke, za nastavak moj na reli sceni. Međutim, za reli je potrebno da budete, da kažem, reli vozač. Morate budete 100% usredsređeni od početka do kraja relija, naravno na brzince, od samog treninga, od slušanja suvozača, od uspostavljanja ritma. To je sve nešto što je meni potpuno novo i nisam znao koliko sam brz, ja nisam taj automobil vozio dve godine. Imao sam 9 km svega testa, samo sam probao auto. I pravac na stazu i to je bilo, a znao sam da moram da budem na nekom dobrom tempu, jer konkurent koji mi je tu bio najjači je bio Rok Turk, koji je višestruki šampion i Slovenije i tih evropskih zona, centralne Evrope i tako dalje.
vrlo, vrlo dobar vozač, odličan rekao bih, ali ono što je bilo zanimljivo meni je da već na prvom brzincu, gde sam ja pokušavao da vidim šta taj auto može da radi, nisam još bio na nekom i još nekih velikih grešaka je tu bilo, što nisam znao apsolutno ove stazu i onda sam kroz radar uspevao da se prisjećam kroz čitanje kako mi je čitao Igor suvozač. Mi smo tu na 12-13 km bili jednu desetu samo iza Rok Turka i ja sam tu već vidio da će mogućnost. To biti... Ne mogućnost, nego sam znao da smo definitivno, da ne budem sad ni lažno skroman, ani ni prepotentan, da smo brži i da će to da bude kad dođu sutradan brzinci koji su bili nešto teže, koje sam ja znao sa kad dobijem osjećaj automobil ja u rukama, da će to da bude mnogo brže, jer on vozi to godinama. I što se u stvari desilo? Pa na jednoj krivini, to je opet reli, sam zakačio zadnjim levim točkom, on je meni pročitao desno, to je naš opis krivine, desno 5, leva 4, ja sam u toj desno 5 malo prebrzo ušao, skoncentrisao sam se više za levu četvorku, međutim samo je pipno šljunak i mislim da je to bila četvrta brzina, oko 130-140 km na čas je bila brzina prilikom kad je sam automobil krenuo, jako je usko bilo, drvo je bilo tačno ispred nas, nisam mogao da apsolutno ništa uradim i ostaje gora kuku s ustima, velika žal što nismo završili to, jer bi to bilo iskustvo opet za novi reli koji će biti Srbija reli, da me naši navijači opet vide ovde kod nas, ali eto, šta da radim. Ali ono što je najvažnije, mi te vidimo živog i zdravog. A bio je jak udarac, jako. Igor i ja smo ugruvani, ne baš teško, ali onako poprilično još uvek posle par nedelja boli, jer smo, mislim da je po sad GPS kaže 97 km čas je bio valjda udarac, stali smo, nije bilo ništa, da je jednostavno samo kompletan stop u drvo i ja sam težak, preko 100 kg, kad se udari u drvo, jednostavno nagnječile su se, da, rebra od pojaseva, međunožije, nažalost i sve, ali dobro, to su trke, to je nešto na što sam ja svestan da može da se desi. Meni jedino ostaje žao što sam mogao, do tog trenutka, to je bilo pola brzinca, mi smo bili preko 3 sekunde brži od tog Slovenca, Rok Turka, koji je bio glavni konkurent. I ostaje mi žal što nismo završili zbog samog treninga u automobilu, jer bi to samo se dizo tempo i bili bi mnogo brži, ali eto, to je. I dobro, vrše se pripreme, sledi ono, možemo slobodno kažemo, što je prava poslastica u Srbiji, Srbija Rally. Da, to je naše najvažnije takmičenje i organizuje se već 50. koliko je četvrte izdanje ove godine, mislim, u organizaciji Automoto Saveza koji se, eto, koliko godina već bori da se to, i hvala im na tome da se održi. Hvala svim čelnim ljudima Automoto Saveza. I ja ću tu biti neko kao, neko ko promoviš, da kažem, i automobilizam ne samo u svetu, nego eto i ovde kod nas. O, to je najznačajnije naše takmičenje. 2019. godine sam se odlučio to da izvezem Srbija Rally. Jer 20, i bilo je fenomenalno. Da, 27 godina pre toga Srbi nije pobedio i tad kad je pobedio bile su valjda embargo ili šta je tad bilo, nisu stranci bili tu. Uglavnom su stalno pobeđivali Bugari, Rumuni, Turci i tako dalje. Te 2019. godine Igor i ja smo pobedili, onda smo vozili 2020. Pobedili smo i tada. 2021. prošle godine mi se poklapala trka sa mojim šampionatom, tako da nisam mogao da vozim, ali eto, ove godine ću opet voziti i sad ostaje mi samo malo, lošen sam, da kažem, u glavi, u lošem sam ritmu, zato što sam imao sudar, dolazim posle sudara na reli. Ponovo na reli. Da, i sad ću biti možda malo i previše oprezan. Da, bravo, prava reč, oprezan i... A to je ono što ja ne volim. Ne volim baš da budem mnogo oprezan, jer onda ne mogu da... Mislim da na ovom drugom brzincu kad smo se islupali, da sam video da ide mnogo brzo i dobro, i onda sam počeo da budem oprezan. I kad sam bio oprezan, tada mi valjda koncentracija padne i to ne bih voleo da više... Ja bolje radim kada mi je koncentracija stalno na 100% i kad sam ja u nekom svom ritmu. I to sad jedino ću morati da... Treba će mi vremena da to na Srbija Rallyu nađem i da, eto, probamo da pobedimo. Reci nam, Bogdane, šta je ovo? Ovo je Audi RS e-tron GT. Ovo je najbolji, najbrži i trenutno najskuplji Audijev model. Ovo je potpuno električno vozilo koje prelazi oko 450 km, sve zavisi od načina vožnje.
Reci mi, Bogdane, koliko je ovaj auto praktičan za grad? Ovaj auto... Pošto vidimo da je izuzetno dinamičan, nizak za naše ono, ulice po Beogradu. Ovaj auto je prilično zahtevan za vožnju zbog svoje specifičnosti karoserije, zbog svoje visine, zbog svojih performanci, tako da ovo nije gradski auto. Namena ovog automobila je neka, ajde kažemo, sportske vožnje. Otvorenog tipa. Da, da, dobro. Znači nije porodični auto, više da gledamo za neke ljubitelje brzine. Ovaj auto je po mom mišljenju projektovan kao drugi auto u porodici, kao neka kupe varijanta koja može poslužiti sa zadnjom klupom. Dobro, Bogdane, reci mi koliko je ovaj auto praktičan za početnike ili eventualno za mene neku devojku, damu, pre svega? Ovaj automobil apsolutno nije preporučljiv za početnike, prevashodno zbog njegove velike snage. Razvija 598 konjskih snaga, tako da nije adekvatan zakonu za početnika, što se tiče početničke dozvole, tako da odgovor na tvoje pitanje je definitivno ne. Dobro, nema veze. Ja ću ipak maštati o ovakvom nekom automobilu. Ali reci mi još, kakav je, da li ima neka pomoćna kontrol table, ne znam, za praćenje traka, koliko je ovaj praktičan ili ako se čovjek uspava u toku vožnje? Ovaj automobil je prepun raznoraznih asistencija, od asistencije držanja u traci, od pomoći pri kočenju, od prepoznavanja distance, koliko se brzo približavate određenom automobilu objektu i on reaguje umjesto vas i zvučno i kočijano. Tako da puno asistencija olakšava vožnju, ali ne znači da ima bilo kakvu vrstu autonomije. Tako da to je... Znači moramo da budemo maksimalno... Apsolutno, sa ovim autom treba biti jako obazriv, precizan i voziti ga u kontrolisanim uslovima. Dobro, Bogdane, znači koliko ovaj auto može da pređe, na primjer, sa nekim jačim gasom? Sa jačim gasom, kako ti kažeš, ovaj automobil može da pređe oko 250 do 300 km. A ovako možda, ne znam, po koliko prosječnoj brzini? Umerene neke vožnje, kombinovano, oko 400 do 450. Reci mi, Bogdane, koliko treba vremena da se napuni ovakav jedan automobil? Ovaj automobil od 0 do 100% napunjenosti, maksimalno dugačko je 570 minuta, najbrže nešto što se puni od 0 do 80% je 22,5 minuta. Reci mi, da li za auto dobijemo neki električni punjač koji možemo kod kuće da... Za auto se dobija punjač koji možete uključiti u vašu kućnu utičnicu i povezati ga direktno sa automobilom, ali će u tom slučaju vreme punjenja biti između 12 i 16 sati. Da, da, to je se podrazumeva. Reci mi, da li vi imate negde ovde kod vas električne punjače? Da, imamo u okviru naše firme punjač koji mi koristimo, za konkretno ovaj automobil i za sve ostale automobile koji dođu. Gosti našeg salona imaju pravo da pune automobil potpuno besplatno. U redu, Bogdane, još jedno pitanje za kraj. Da li možemo da probamo neki ovakav automobil ako smo zainteresovani da ga kupimo? Trenutno u Srbiji ovakav automobil nije moguće poručiti. Tako da automobil za probu možete, ali je on isključivo kao polovno vozilo. Dobro, u redu. Onda da vidimo kako to izgleda iznutra. Naravno. Ajmo. Hvala vam što ste proveli ovih 30 minuta sa nama. Nadam se da ćete tu biti uz nas i sledeće nedelje. Tako da do tada, veliki pozdrav!